Početak septembra uvek je u znaku pripreme zimnice. Na zelenoj pijaci u Pirotu dobra je ponuda i voća i povrća. Cene su, kako kažu prodavci, ostale na prošlogodišnjem nivou, ali je kupovna moć građana manja nego ranije. Pa ima razne cene, 12, 13, 9, ima za 7, za 5, za 4. U odnosu na prošlu godinu, da li su smanjene cene ili veće? Pa ima malo da su povećane, ali pa skupoće, sine, velika, džak, đubre, 25 kila košta 3.500. Znači, 7.000 treba da je za 50 kila đubra, kamo gorivo, kamo oranje, kamo sve skupo, ali sa šta da, ali te pa nešto uznemo nekoj dinar da se prekrpimo. Paprika je najmanje poskupila u odnosu na ostale zavisne troškove koje utiču na cenu paprike. Troškovi su poskupili tri puta više, paprika je ostala ista u odnosu na prošle godine. Možda za nekih 10% više u odnosu na prošle godine. Boga mi, ove godine poslabo kupaca ima. Cena je 120 dinara i onda ništa, to je drugo. Malo je teže se prodaje još, da li će se kasnije malo bolje prodati ili neće, to znak pitanja. Cene su iste od prošle godine, ali je manja potražnja. Bez obzira što je poskupelo i gorivo i sve potrepštine što treba za proizvodnju, a cene su iste. Veće su odnosno na prošle godine, najveća je bila 12 dinara, a sad 18. Znači nešto veće. I sve ostalo, i kupus, i sve ostalo, je, boranija je nema, ona je skupa, 250 dinara. Paradajz je od 60 do 120, zavisno od kvaliteta. Piroćanci najčešće kupuju crvenu papriku za ajvar, ali i karfiol, šargarepu i paradajz za turšiju. Cene paprike kreću se od 5 do 15 dinara po komadu. Na nekim tezgama paprika je i 150 dinara za kilogram. Karfiol je danas koštao 120 dinara za kilogram, kornišoni 100, šargarepa 80 dinara, a kilogram šljiva košta od 35 do 40 dinara. Preskupo je i paprike i paradajz i sve. A kupujem po potrebi, kako mi treba. Koliko se kreće paprika? Pa evo, čujem tu sada, pre neki dan sam kupio tu istu papriku po 7 dinara, sada 10 traži. Eto, kako se kreće. Nešto je skuplje, nešto. Nije mnogo, ali skuplje. Prošle godine što sam kupila za ajvar, sam plaćala 10 dinara, sad 13 dinara. Očekuje se da u narednim danima bude veća gužva na zelenoj pijaci i još bolja ponuda voća i povrća.